Nam. Siguran sam da će se ovo svidjeti svakom. Svi žele da imaju malog pufnastog drugara. Zar nisam u pravu? Pogledajte kako je sladak. Mače je prelepo. Bebo, uskoro ćemo ti naći novog vlasnika. To mače treba da bude moje. Vidjet ćemo, Lili, kako ćeš da se potrudiš. Vreme je počelo, nek vam je sa srećom, a mi ćemo da čekamo. Napred. Ne smem da gubim vreme. Mislim da bi osnovna boja trebala biti naranđasta. Odlično, nisam još završila, ali već liči. Dodat ću uši, to je veoma važno. I naravno rep. Pogledajte kako je dugačak. Maco, sigurno ćeš biti moje? O ne, prokletstvo. Proslao sam prljavu vodu na svoj crtež. Sad je pokvaren. Nije valjda da neću moći da pobedim? Stop, postoji izlaz. Znam šta treba da radim. Ako više nema papira, onda ću crtati direktno na svom licu. Je li ona to umislila da je mačka? Sasvim ne liči. Ni na vama da odlučujete. Nastavite sa svojim jadnim crtežima. Nemoj da žuriš sa zaključcima, Mary. Moj rad će biti najbolji. Znam jednu tajnu. Pogledajte, ispala je savršena njuška. Ostaje samo da se završi telo i to je to. Mislim da ispada veoma lepo. Samo treba dodati detalje kako biste rad doveli do savršenstva. Baš lepo. Svaka mi čast.